Ljudi, da vi znate kolike su cene karata u tim klubovima. 20 evra nije ništa, veruj mi, brate. Te velike restorani i sale za proslavu, minimum ti je 8000. Si ti svestan da je minimum 8000? Druže, ti 8000 platiš šta? Platiš, brate, drugorazredni bend da slušaš po žuri, Dragane, i, brate, da jedeš neki kao švedski sto i piće na volju. Druže, ti fizički ne možeš da popiješ 8000 dinara i da pojedeš. A ljudi su godinama unazad zaluđeni za tim, iako nemaju, brate, pare, idu tamo, brate. Šta platiš 8000 dinara, brate? Znači, 8000 dinara daš da odeš na simulaciju 18. rođendana za novu godinu. Suludo, brate. Sa skroz random ljudima. Isti program od 6 do 12, znači ustaneš, igraš kao nešto, spraviš se da ti je lepo, tapčeš požuri Dragane, do jaja, i, brate, mnogo ti je lepo, razumeš? Jebem ti novu godinu. Jebem ti novu godinu, brate. Evo, serem se u takvu novu godinu, brate.